to sa jezikom, to se, mislim, nije uočeno mnogo. Tito je to isto radio. To je Tito uradio. Pa, i onda su svi ostali mogli. To je uradio, znate gde, kada ga je dočekao Churchill u Londonu, kad je došao u marinskoj, admiralskoj uniformi i ga gospodin kraljičin suprug dočekuje, u ime kraljice na tom keju i Tito vadi iz džepa engleski govor, ali to je verovatno isto ovako napisano nekim bumbar slovima, onda još nije znao engleski i ovako okrenuo po stranu. Ajoj, to žao i gledaju se, samo ti okreći. Strašno. Kad je on stigao sve to da nauči? To je neverovatna biografija, znate, to je neverovatno. Šta je tu sve? Šta je on u stvari bio? Znate, mnogi su ovde u Srbiji meni govorili, kaže, on je neki poljski grof i šta je na te gluposti. Međutim, ja znam jako dobro kajkavski, jer smo mi imali imanje, to veliko imanje, Rakitje kod Zagreba, to je doduše preko Save je to. Dakle, ali se još uvek računa kao jezički, kao kajkavski, odnosno ta zona Zagorja. Ovo je više bilo Prigorje, to naše imanje. Kerestinec je bio sused naš, gdje je bio onaj logor čuveni. Meni je u Uvu, od detinjstva sam jedan deo mladosti provodio na imanju, ne celo leto, ali jedan deo, skoro mesec i po dana smo bili, onda smo išli u Sloveniju i razna druga mesta na more, ali ovde na imanju je bilo obavezno. I meni je u Uvu taj jezik tog naroda i verujte, 100% daje ruku u vatru da je on Zagorac. I to apsolutno iz jednog kraja gde se već ne govori tako čisto zagorski, jer je tu već Sutla, tu je već reka koja deli od Slovenije, a i mati mu je Slovenka. Brozova mati je Slovenka. Dakle, on je u stvari apsolutno Zagorec, to se ne može izgovoriti, ja ne znam kako bi to objasnio, znate, ali mene ne može ništa da prevari. Kao što ne možete kad je neko ruskog porekla i može najbolje da govori, ali će da nigde kresne neku rusku reč ili ne rusku reč, nego način na koji kaže. Ne može, jezik je čudo. To nema, dakle, nikakva priča, on nema veze, on je to što jeste i... Ali zanimljivo, mislim, to je biografija jednoga velikoga mahera i vrlo sposobnog čoveka. Sigurno. Beskrupuloznog, jedan egocentrik, jedan... Ja sećam moj ujake, imao sam divne ujake. Jedan je bio bankar i prvoj Hrvatskoj štedionici, jer bio prokurista i šta ne znam. Posle bio u Banja Luci, onaj što je uzela ona fabrika Zvezda se zvala, testo. Tu je onaj banka prva Hrvatska je uzela, propala je ta firma i onda su je ovi sekvestrirali. I ovaj ujak je bio sjajan tip. Prvi put sam išao u Zagreb, onda odmah posle oslobođenja u istom mesecu, to je bilo maj mesec, 45. I ja sam nekim kamionom UNRE, na nekim vrećama sam sedeo i uopšte. Došao ja u Zagreb, mesto moga rođenja i naravno familiju koja je bila još tamo, ovaj je bio sa ženom Jevrejkom, preživeo. I ja njega, sad smo u kafani zajedno, sedim i on meni pita,
kako je familija, sve i tako dalje. Ja kažem, dobro, sad to je tako. Sad ti meni kaže, kako ti se ovaj Tito dopada? Još Tito nije ni predsjednik Republike, on je predsjednik vlade. A on kaže, vidi na nemačkom, kaže, taj čovjek mi se jako dopada. Ja ga iznenađen, ovako kaže, kako si rekao? Kaže, ein großer Braucher. To je dobro, bit će nešto i za nas. Kaže, veliki potrošač. Biće nešto i za nas. To mi je rekao i tako je pogodio. Tako je pogodio. I on mi sva... To je nemačka divna reč, Braucher.